Odgovorit ću ti na prvo pitanje, ali onako najiskrenije šta ja mislim da je posredi u tim trenucima. To su Bog i anđeli čuvari. U tim trenucima kada fizički i materijalno više ne osjećaš noge, ne osjećaš sebe, ne osjećaš da imaš snagu, vrtiti se tlo pod nogama, vrtiti se nebo iznad glave. U tim trenucima sa svojom verom koju imaš i nadaš se da će biti ta božanska intervencija. I možda mi nećete verovati ovo što sada pričam, ali mnogo puta u karijeri mi se to desilo. Gde sam ja sam sebe iznenadio, da kažemo ovako, kako bi rekao, mentalno razmišljajući da sam se iznenadio kako je moguće da sam izdržao to. Pa moguće je ako veruješ u Boga i veruješ da ima viša sila koja ti pomogne u tim trenucima. Tako da ja to jako ozbiljno shvatam i u to izuzetno verujem. Tako da mislim da je definitivno prisustvo božansko bilo danas, jer u tim trenucima možeš samo po nekom instinktu da igraš i intuiciji. U momentima kada ste prebacili preko 30 puta u reliju, ušli skoro u drugi sat igre u jednom setu, ja više ne vidim jasno lopticu. Meni se sve muti pred očima. Mislim, teško je to opisati za nekoga ko nije u mojoj glavi pa ne vidi i ne osjeća te stvari. To su stvarno, znači, došao si do neke krajnje tačke fizičke iscrpljenosti. To je danas, ja mislim da je ovo možda i najteži set koji sam odigrao u životu.